Dobro večer, poštovani gledaoci. Večeras ćemo razgovarati o tome šta se dešavalo na 78. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Kako će se Srbija dalje postaviti s obzirom na to da nisu uspjeli poslednji pregovori u Briselu i kakva nas jesen očekuje? O svemu ovome razgovarat ću sa svojim gostom večeras. Moj gost je Đorđe Todorov iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, ja bih odmah da razgovaramo dakle, o 78. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Šta to za Srbiju u ovom trenutku znači? Ako sam dobro primetila, ipak su u fokusu klimatske promene i sukob u Ukrajini. Dakle, neće biti mnogo priče o situaciji na Kosovu, a to svi očekujemo. Pa neće biti, ali videli smo da vest jedna sustiže drugu i da je predsednik osim ovog zasedanja, tražio i hitnu sednicu Saveta bezbednosti o Kosovu, koja će raspravljati samo o Kosovu i Metohiji, jer ovo je redovno zasedanje i sad tu imaju teme, kao što ste rekli, od klimatskih promjena do onih tinjajućih stvari poput rata u Ukrajini. Tu je, naravno, Zelenski negde opet bio u fokusu. Biden je isto održao govor, međutim, interesantno je da odnosno možda i znakovito da nije bio Xi, da nije došao francuski predsjednik Macron, da nije tu ni dobro iz Rusije, nije ni predsjednik Putin. Ali veliki broj lidera nije došao. To je negde govori, pojedinci pričaju o tom kako je zapravo Ujedinjene nacije su izgubile taj svoj značaj koji su imali i da je potrebno neko restrukturiranje Ujedinjenih nacija da bi mogla da se nose sa današnjim vremenom i sa svim šta ono nosi sa sobom, da jednostavno više nemaju tu važnost, nemaju tu težinu i da ne mogu, evo, i po pitanju ovog rata u Ukrajini se to dosta pokazalo. Tako da naše je, ono što je sa naše strane, da mi činimo to je da budemo svugde gde su značajni politički činioci svetski, da izlažemo svoj problem, da govorimo glasno o tome i ovde mnogi su primetili u govoru Bajdena gde se on osvrnuo da je nedopustivo povrediti nečiji teritorijalni integritet i eto, ako je nešto zašto možemo tako reći da se uhvatimo, to je ono, međutim, mi znamo da je to svet dvostrukih merila i aršina i da oni u jednom kontekstu gledaju da je nepovredivost granica važna. U našem slučaju za njih to nije važno, ali mi ćemo opet jasno i glasno reći jer oni su sad ušli u taj neki, tako da kažemo, mod gde oni kažu, da, oni su loši momci na Kosovo i Metohiji, ali su oni naši loši momci i mi nećemo preduzimati ništa protiv njih. I to je, kada govorimo uopšte o tim dvostrukim aršinima, stalno negde nam je to primetno i uvek nam... Prosto kao da ih štite. Da. Prosto se tiče taj utisak. Da. Verovatno tako i jeste. Pa štite ih, sigurno. Eto i sad kad smo čuli od Petera Stanova, eto pre neki dan potpora Evropske unije, kaže morat će neke sankcije, neke mere protiv Kurtija, protiv Kosova da budu donesene, jer nije u stanju da se ponaša na evropski način, mak šta god to značilo. Kažem, to je nešto zašto mi možemo da se kažem, uhvatimo za to da je teritorijalni integritet, ali oni ne kriju to da u jednom slučaju im je važan, u drugom slučaju im nije važan i tako se odnose prema tom problemu, tako se odnose jednostavno sila, kako je rekao i predsjednik neki dan, sila Boga ne moli, a eto, Bog silu ne voli, ali opet to se isporučuje kao neka univerzalno, ako ne nije vrednost, ali pravilo koje je sve češće prisutno u međunarodnim odnosima i to je nešto što nama stvara opterećenje veliko po pitanju Kosova i Metohije, gde vidimo da se jednoj strani sve dopušta, da se nama ne dopušta ništa i to je ono zapravo šta sam negde osetio kao nešto što je važno za našu stranu.
sada i kada pitaju iz Ujedinjene nacije, nedavno je bio, pre neki dan je bio taj susret na visokom nivou u Briselu i kada vidimo Borelja koji stane posle tih pregovora višesatnih i sleže ramenima i kaže ništa se nismo dogovorili. Znači, praktično šef diplomatije Europske unije koji je dođe na jedan sastanak gde se ništa ne odluči, pokazuje svoju jednu nesposobnost, ali i jednu nemoć čitave te piramide, čitavog tog, da ako kažemo, koncerna i Europske unije i Brisela i svega zajedno. I onda šta? Oni prebacuju odgovornost na Vašington, a negde svi znamo da je to poteklo zapravo iz tih Ujedinjenih nacija. I kažem, zašto to sve pričam? I onda u kojoj smo mi poziciji kada to vidimo? Kada vidimo da Ujedinjenim nacijama u redu predsjednik će pričati tu i sa Erdoganom i na marginama, će se susresti sa svim velikim državnicima, ali niko se neće jasno i glasno tu zauzeti. Jeste, oni deklarativno će reći, mi ćemo podržati vašu stranu, ali mi onda svaki dan čitamo vesti kako su nekog uhapsili, kako su nekog premlatili. I to se upravo desilo danas. I danas, i svaki danas takve vesti prosto nas bombarduju takvim vestima. I šta je to što mi možemo? Evo, kad ode predsednik na tu neku, opet mi moramo reći da jeste to neka najviša instanca opet na svetu gde vi možete da se obratite. Pre neki dan, kažem, bio je u Briselu i u Vašingtonu predsednik ima otvorena vrata, ali šta možemo? Da jasno i glasno pitamo da li vi mislite uopšte, kada govorim vi, međunarodna zajednica, zapadna, pre svega zapadna javnost koja se osjeća negde odgovorna da upravlja tom krizom, da li vi mislite da srpski narod ima pravo da živi na svojoj vekovnoj teritoriji, u svojim vekovnim domovima, u miru, bez toga da ima nameru da nekome ne preti, da sa nekim ratuje, da li ima pravo ili nema. Bez obzira šta će oni da odgovori druga strana, mi znamo šta je naše. Dakle, za nas jeste Kosovo i Metohija svetinja i za naš narod i za sve nas jeste negde cilj da upravo oni koji su ostali do danas i da ostanu i dalje. Oni su za nas heroji, ali opet važno je dobiti taj odgovor. Jednostavno, ja znam da oni neće nikad neće reći egzaktno i takvu poruku poslati da ili ne, ali prosto kada se sve ogoli mi dođemo do toga. Da li Srbi mogu da žive kao normalni, kao ravnopravni građani? To je zapravo. Predsednik je iskoristio priliku da poruči da su najbitniji mir i stabilnost u regionu. I svi su očekivali da će doći do susreta sa nemačkim kancelarom Šolcom. Međutim, do tog sastanka ipak nije došlo. Koliko je to negde? Oni su se pozdravili negde. Do bilateralnog sastanka nije došlo. E sad, koliko mi tu u ovom trenutku gubimo, koliko bi to bilo dobro da jesu? Pa najavljena je poseta, čini mi se neka da je dogovorena poseta, odnosno da će do susreta ipak doći, ali Nemačka opet iskazuje negde najveću opet političku kompetentnost u svemu ovome, ali mi znamo njihovu poziciju, ona je negde na ivici da gledamo da li je britanski odnos prema nama gori ili nemački u tom političkom smislu. Oni to ne kriju i za njih je to pitanje naše goruće, ono, neki svršen proces i oni tu više nemaju šta ni da dodaju ni da oduzmu i onda šta nama preostaje da s jedne strane ne nalazimo nikakav zajednički politički jezik, a s druge strane imamo veliku ekonomsku, trgovinsku razmenu. Preko 80.000 ljudi radi u nemačkim kompanijama u Srbiji. Njihova privreda jeste isto pogađa i ovaj rat kao čita u zapadnu Evropu i pod inflacijom i oni kada se zakašlju, to oseti čitav Balkan.
ali šta je na nama? Eto, mi smo neko ko opet privlači najveći broj stranih investicija došao u Srbiju, u čitavom regionu, 4 milijarde imamo i po Doing listi smo tu negde lideri, 65% svih direktnih stranih investicija u regionu je došlo u Srbiju. I Srbija negde stvarno napreduje, to se vidi po tim putevima, vidi se po fabrikama, vidi se po ovim industrijskim zonama koje osvajaju zemljište. I mi sad tu možemo zaista puno da izgubimo ako bismo ušli u neki otvoreni sukob, dok imate drugu stranu. Oni to izazivaju. Da. Evo i ovo hapšenje Srba danas. I to baš u momentu kada je zasedanje Generalne skupštine. Dakle, to nije slučajno. Pa sinhronizovano, da. Često je to sinhronizovano. I što je on negde, pa i eto i kad su bili u tom Briselu, isto smo imali. Jednostavno pokazuje na taj način da neće odustati od tog svog ekstremizma, od tog nasilja. Ponekad obuče one bele rukavice pa se sad obrati kao građanima Srbima na Kosovu i Metohiji, obrati se na srpskom da kao uvijeno tu neke oblande, da on ima nameru želju da on ostane, ali njegova politika je jasna, ekstremizam, nasilje u smislu da bude etnički očišćeno Kosovo od Srba. I to ne krije i sa ovom izjavom kad je izašao ispred zamislite tih kao pregovora, šta pregovori trebaju da budu negde gde će se razgovarati o nekom kompromisu i onome što je sve dogovoreno, on izađe ispred i kaže Serbs will pay and suffer, trebaju u Srbiji da palate i da pate, posle to negde kao preoblikuje, kaže pa nije baš tako mislio, nego je mislio na Srpsku listu, a ko je Srpska lista, mislim ko glasa za Srpsku listu, 90% Srba, dakle to jesu ti negde Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji, ali zamislite vi kak takav vokabular da koristite otvoreno pred evropskom javnošću i da prolazite tako kako nekažnjeno. Onda, nedavno je bilo ono u Makedoniji, znamo šta se, kako je obilazio, otvarao ulicu Adema Demaćija i negde mahao tim barjakom velike Albanije. Dakle, to je ta neka, vidimo, tu nit koja prati tu politiku s kojom je jako teško danas se nositi kad samo, eto, negde tu zajednicu srpskih opština tražimo da se to, da bude to neki okvir, prva neka instanca koju će Srbi. Ne možemo mi da iz Beograda negde, ajde kažemo, čisto radi geografske udaljenosti, prva neka političko-pravni okvir kome će oni da sebe zaštite, svoju neku bezbednost, sigurnost na tom Kosovu i Metohiji, da ne budu glineni golubovi, da ne budu neko ko, eto, međunarodna zajednica je ima obavezu negdje da nas zaštiti, a eto tako kako nas štiti. Ne može, niko vas neće zaštititi ako nećete sami sebe. I šta onda, koji je odgovor opet Prištine da hapsi ugledne Srbe? Ugledne, mislim, kad kažem ugledne, oni su svi za nas najugledniji, onih najvećih heroji koje god srpskog imena ostao u takvim uslovima. Da, u stvari krivi su što su Srbi, da. Da, ali opet šta oni rade? Oni onda tu privode i vrše pritisak na neke uticajne Srbe. Ajde, kažem, imaju neki privredu ili su vlasnici nekog sportskog društva, kluba. I onda tu u jednom društvu kad vi takve ličnosti privodite, stvarate atmosferu jednu straha i zapravo to je ključno da je na Kosovu i Metohiji ta neka atmosfera nepodnošljivosti života i da vi kažete da je tu nepodnošljivo više živeti i ono što kažu kao tiha oluja, često on navodi primjer da kada preti Srbima govori o tom nekom ili hrvatskom scenariju ili o nekim tako ekstremnim opet načinima. I zato je nama naša pozicija još teža, još gora, onda s druge strane nam prete sa tim, ajde da kažemo, uvođenjem sankcija, odnosno ako mi ne uvedemo sankcije, bit će nama uvedene neki oblici sankcija, odnosno ako mi ne uvedemo Rusiji, pritom zašto bi se sada trgovalo sa tim nekim
formama kažnjavanja bilo koga, kome su potrebne danas sankcije, zašto bismo mi se odnosili, imamo neki neutralan stav prema ovom ratu. Srbija je osudila je, šef diplomatije Ivica Dačić, sukob Ukrajine, ali neće uvesti sankcije Rusiji. Sad, koliko se može balansirati između svega toga? Pa neće principijalno, ali to je nešto što nam opet smanjuje taj diplomatski prostor u kom se okrećemo, bar na, ako govorimo o toj zapadnoj hemisferi, ali mi opet negde kad kažemo da smo bliži istočnoj, što nije daleko od istine, ali opet više negde imamo usmerenje da su oni nekako mentori koji su zaduženi za određena pitanja naša ovde goruća. Da li je to Brisel, da li je to Vašington, svugde se oni negde nalaze, London pozvani da se bave problematikom Balkana i oni naravno prvo što vas pitaju svugde da li ste ili kad ćete uvesti i zašto niste uveli sankcije Rusi i to vam odmah prave, zato je Dačić o tome i govorio, onome s čim se on susreće, ali eto opet kažem negde Srbija ostaje na toj poziciji da, kao što ste rekli, i osuđuje povredu teritorijalne integriteta i to je dan posle početka rata rekla da zabranjuje svim svojim stanovnicima, građanima da učestvuju tako nečemu, da je to zakonom kažnjivo i da mi ne želimo da učestvujemo u ovom ratu, da se opredeljujemo. Blizak nam je i ruski i ukrajinski narod. E sad, to velike sile ne interesuje. Zato Zapad primenjuje jednu politiku prema Ukrajini, a sasvim drugu prema Kosovu, a zapravo priča je pa, mnogi ista. Tu često koriste Kosovo i mnoga pitanja koja su negde opterećujuća u našoj prošlosti. Kako kome odgovara, znate, istok i zapad, kada između sebe, ono slonovi kad se tuku, prođu najgore, oni najmanji i oni često koriste u svojoj argumentaciji kada im kako kome zatreba i Kosovo i negde i Srebrenicu i različite druge teške neke teme iz 90-ih. Kad kažem kako kome koristi, eto, opet Rusija, Kina, sa te strane istoka, oni pokušavaju svako opet iz svojih interesa da formuliše taj neki BRICS, taj neki blok ogroman. Pre svega Rusija, upravo iz ovih razloga kojima smo pričali, političkih, da bi negde stavila pod jednu kapu veliki broj tih zemalja koja su negde još neodređene, koje nemaju neke obaveze prema Zapadu, a i da ih negde stavi, ako ne direktno pod svoje partnerstvo u ratu ili u drugim političkim nekim momentima, već da nema ih protiv, da ih nema sa one druge strane, na primjer, kao što je i Argentina i Etiopija i svi ti novi koji negde apliciraju za BRICS, to je negde ruski interes, dok je kineski čisto ekonomski, oni imaju tu velike ekonomski interese i u Africi i prema Južnoj Americi. I onda oni svako radi svoje, oni su zapravo jedina Rusija i Kina su bili za to proširenje, dok Indija, čini mi se, i nije bila rada da se taj blok čitav proširuje. Kažem, zato svaki od aktera... Srbija će ostati pri tom stavu, je li tako? Kao što će ostati pri stavu da nema govora o prijemu jednostrano proglašene države Kosovo u Ujedinjene nacije. To je ono što je isto tema. Kad ste vi zakrenuli sa tom temu Ujedinjenih nacija, naprimjer, Vljosa Osmani jeste ona otišla u Njujork i šta ona može da... U svojstvu gosta. Pa da. Oni su tu zapravo u svojstvu gosta. Da, oni nemaju stolicu tamo i dok je god negde Srbija se pita se zapravo, oni neće imati tu stolicu i zato je to negde važno i zato je svaki taj pregovori u Briselu ili bilo gde, kada Kurti spominje neke tako jezičke floskule ili bravure kako on misli da su, pa kaže ne možemo pričati o zajednici srpskih opština dok nema priznanja, kao ne može da bude kafe ako nema šolje i tako neke besmislice koristi, ali oni nisu priznati. Oni nisu priznati, čak jedan dobar deo zemalja ih je, da ne koristimo tu grogobatnu reč, otpriznao, ali povukao je priznanje. I
više od polovine zemalja članica Europske unije njih ne prepoznaje kao državu. Oni nemaju taj oblik državnosti. Zapravo nepostojeći. Nepostojeći su i zato je to sve jedan veliki ekstremizam da neko nastupa sa tako visoke pozicije, dolazi u Brisel i misli da sa Srbijom može tako da se igra mačke i miša. Ako je neko mačka, onda je opet Srbija uvek taj ko je veći i ko treba da se pita. I naravno pita se, ali to je jedna drskost, kažem, nepojamna. To smo videli, kažem, i na tom primjeru u Severnoj Makedoniji, kada je uzburkao čitavu javnost na Balkanu, ali to opet nije bilo dovoljno da ga niko neki način malo oštrije sankcioniše. Zato to kad ste pomenuli Nemačku, eto, oni su u jednom navratu rekli, čak u jednom momentu je njihov ambasador rekao da će neki zaustaviti investicije sad planirane. Sad, koje su to investicije u pitanju na Kosovo i Metohiji, pošto tamo je jako slab uopšte ta privredna aktivnost, je izuzetno slaba, inflacija, nezaposlenost je ogromna, svi praktično koji mogu da odu, odlaze, govorimo i o Albancima, da je jedna nezavidna situacija društveno, ekonomska, politička, kako god hoćete, na Kosovo i Metohiji, i onda on jaše zapravo na tom nekom ekstremizmu, ali i na toj nekoj konfuziji koja vlada u međunarodnom poretku, u međunarodnoj zajednici, gde vi vidite tu negde nedoslednost, gde vidite nemoć Evropske unije, nemoć Brisela, i jednostavno ta prištinska strana je, dakle, neko ko misli da sad nad svemu tome može, ako ne da profitira odmah sutra, ali ono sigurno da tako na neki način tiho Srbe eliminiše s Kosova i Metohije. Što se vidi po ovom najnovim hapšenju Srba, ali stigle su i pretnje predsjedniku Vučiću sa Kosova da će biti uhapšen ukoliko ode u Gračanicu. Sramotno. Eto, to je nešto što se dešava u jeku ovog zasedanja u Njujorku, što opet nije slučajno. Pa nije slučajno. Da, ministar unutrašnjih poslova, jednostavno proglašene države Kosova. I sad on kaže, pa neverovatno je to, to je stvarno toliko, a i sinhronizovano s jedne strane da vi kad god imate što se on gore ponaša, to negde vidite i u nekim zapadnim medijima, često neke tendenciozne tekstove u Washington Postu i u Guardianu izlaze tekstovi neki koji su često naručeni negde, možda i napisani u Beogradu, pa vidite porede predsjednika sa Al Caponeom, Svitom Corleoneom, sad to je nešto. To vam govori zapravo o tome kako sad tu treba da se napravi jedan balans, kao, pa jeste ono što početka ovog razgovora, kad kažem negde, Zapad vidi u šta se pretvorila ta administracija privremena u Prištini, da to nije normalno, da to nije po kriterijima nikakvih vrednosti, ni evropskih, niti bilo kojih drugih vrednosti, demokratskih. Pa vidite, koji god proces da se uhvatimo na Kosovo i Metohiji, koji god praznik, verski, šta god, to ne može da prođe bez incidenata, bez ekscesa, bez pucanja, bez nekih, pa evo sada kamioni stoje, roba ne može da uđe tamo srpska. To je jedno, tu ne da nije, kako je rekao Petar Stano, kaže, to nije, ne iskazuju nameru da počnu da se ponašaju na evropski način. To nije ni na jedan drugi način, ne evropski, nego to Srbi žive tamo u svojrosnom tom aparheidu gde, pa nijedan narod, ja mislim, da nije diskriminisaniji u Evropi sigurno, a možda i u svetu bi se malo koji našao da je tako diskriminisan, da mu je uskraćena sloboda kretanja, sloboda negde i na iskazivanje te svoje veroispovesti, gde tu se često bacaju bombe na crkve, na manastire, na te vekovne dokaze postojanja našeg tamo, gde se razbija tabla na Zubin potoku zato što je ćirilična od strane nekih koji treba da je čuvaju tamo. To su takvi, to će ostati zabeleženo za generacije
kada se ovo će sve negde proći, sve prođe i proći će i njihova ta sveća, svečlja ili sveća koja im gori sada. Srbi su istrpeli teže, ali ovo je... Da li prosto se zakuvava situacija iz dana u dan, pa su problem, ljudi pomalo u strahu, da li je moguć nekakav sukob čak većih razmera? I to problem je... Mislim, to, on već postoji. Da, što mi eto sad u ovome svemu negde smo uvek percipirali Rusiju kao najvećeg saveznika u svemu tome, opet i danas je ona u ratu. Ona ima, što kažu, u svom se jadu zabavila i ima rat u svom dvorištu, ima situaciju gde mora da vodi računa, dakle, o svojim najvitalnijim interesima, tako da uz sve to, ni taj saveznik nam nije tu negde sad da kažemo ali, tako... Ali u slučaju da se pozabavi Kosovom, da. Tu bi mogla, po vašem mišlju, da se reši situacija konačno. Pa dobro, mnogi sad govore, to često dolazi najviše od ruskog ambasadora i od njihovih diplomata, kada nam daju taj neki vetar u leđe ili krila po pitanju Kosova i Metohije, to je negde, oni su najviše se stiče utisak, najbliži tom nekom kao modelu zamrznutog konflikta. Pa kao eto, onda će se srpsko pitanje i na Kosovo Metohiji rešavati u sklopu nekih velikih, uopšte globalnih promjena u svjetskom poredku. Promjena američke administracije, da. I to da kažemo, da. Isto može dosta toga da izmeni na tom da, planu. Da, i ruska strana tu računa i na tu negde zaokruživanje te svoje teritorije u smislu kompletiranja i udaljavanja NATO-a iz svog dvorišta. Ali to je nešto opet što je u sklopu svih tih svetski, kad vam neko kaže u redu, je to negde u teoretskom smislu reći zamrznuti konflikt. Mnogi su to i naši ovdje političari predlagali, ali teško je onome ko živi tamo reći zamrznuti konflikt, ako za njih to nije zamrznuti konflikt. Politički, da, vi možete taj termin da iskoristite i kažete, pa dobro, mi sad nećemo ništa i to je tako zamrznuto, oni ne mogu ništa bez nas, ali narod mora svaki dan da ide, da negde putuje. Da, prosto putuje. To nezadovoljstvo koje da, to je jako teško. I taj strah od nekakvog novog pogroma, što pa je vrlo realno, s obzirom na to što se dešava. Pa da. I sa hapšenjima i koliko ljudi napusti samo Kosovo. Pa da, to lebdi u vazduhu. Pa da, to lebdi u vazduhu negde kao u jednom momentu da svako od njih verovatno pomisli da eto, to sad svetinja, tako i u jednom momentu će oni koji su zaduženi tamo za bezbednost zažmuriti na jedno oko i dopustiti tako neki pogrom. Znači moguće da se da, dogodi. Ili ono da nas prosto pokuša da uvede u sukob sa NATO. Dobro, što je Srbija, kako će odgovoriti na to? Da li je spremna da odgovoriti? Neki cilj. A dobro, mi često čujemo da jeste naša vojska u pripravnosti, da je podizanje i borbene gotovosti bilo nedavno i da je vojska zaista jača u svakom smislu, ali opet često uvek čujemo i predsjednika, no neće da bude taj koji da, će uvede Srbiju u sukob, u rat. Ali i, u slučaju, da. Kažem, da je izazvana. Da. Najgori taj scenario da neko opet udari na naš narod, to je neka ona crvena linija koja ne može da se pređe, jer sve liči, ako se ovo ne zaustavi, ali svakom slučaju verujem opet da će zaista neko od tih, možemo reći da imamo partnere i u značajnim moćnim državama i na zapadu, da neće zapravo dopustiti taj najgori model, najgori scenario po kom bi neko želeo da istera Srbe. To je nešto na što verujem da imamo. Pa, Zapad već pritiska Kosovo na najgori mogući scenariju, to je Srbe, a to je da priznaju Kosovo. To, mislim da nema da, ništa to je taj gore od tog scenarija. To je taj ideo da se zapravo vi... Pa da, oni sad idu kroz taj model, zapravo priznajte i onda ćete rešiti sebe ove vrste problema. Ako pod tom pretnjom trebamo da bilo šta sprovodimo, ali to je opet i to je u našem tom genetskom kodu i u karakteru kao naroda, da mi opet pod tim pritiscima nikad nismo savijali leđa ni kičmu. I, kroz istoriju, da. Da, i to bi i oni mogli nešto da nauče valjda i od nas, i da uvaže makar taj deo, to je,
to bi bilo da nas ne uvode prosto u sukob sa NATO-om. To im je cilj, sigurno je to Kurtiju cilj. Da. I evo zakreću samo jedno pitanje u vezi sa izborima. Predsjednik Vučić je rekao da će biti raspisan do 31. decembra i trebalo bi da se održe 4. marta. Eto, po nekim najnovim istraživanjima Srpska napredna stranka vodi sa nekih 44% glasova. Iza su stranke dakle, koje organizuju proteste Srbije protiv nasilja 38% i stranke koje se deklarišu kao državotvorna opozicija 11%. A kad je reč o beogradskim izborima, takođe slična je neka situacija. Međutim, meni ovde iznenađenje je SPS kad je reč o beogradskim izborima koji je negde na trećem mestu, a na drugom je Stranka slobode i pravde. To je ono istraživanje neko, da. Pa dobro, često imamo priliku to iznenađenje SPS. Znate kako, jesu oni koalicioni partner sada i negde sačinjavaju dakle, tu vladajuću većinu, ali često imamo utisak nekad da se ponekad u stanju su da se sklone s nekog vetra, da kada su glavni udari, opet se to ide nekako frontalno na predsednika. Svi drugi funkcioneri i političari su nekako uđu ipak u zavetrinu i onda zapravo oni koji ponesu najveći teret, narod to negde i uvaži. Sad vidjet ćemo na koji način će se odvijati to. Kada ste rekli, predsednik je u nekoliko termina govorio zato što je rekao opozicija je, generalno u društvu ne postoji tolika kriza, u parlamentu ne postoji kriza. Kada idete na neke vanredne izbore, kada je upitan legitimitet, kada nemate, vlada ima većinu i to je... To nisu, dakle, ti parametri na koje, kada vi kažete sad je kriza, sad ćemo da... Ali opozicija je kuca na otvorena vrata, on je rekao uvijek imate izbore. Da ne kažem kuca, da lupa na otvorena vrata zato što su udarali i po onim skupštinskim klupanjama i penjali se i negde su mislili da su ti protesti koji su u maju negde onom tragedijom započeti u Beogradu, mislili da je to impuls neki politički, to je bio običan... mislim, jezivim povodom, impuls građana nekih koji su se osetili uplašeni, ali svakako nije takva forma političkog iskazivanja nezadovoljstva nekim širim, sad da kažemo, društvenim procesima i nije na taj način formulisano kroz te zahteve. Onda su došli neki opozicioni lideri i rekli je sad to su zahtevi svih ovih građana. To ne ide tako i to se pokazalo da to nije baš jedno podudarano sa drugim. Ali predsednik je rekao uvek imate izbore i on je, mislim, kogod ga poznaje, zna da nije neko ko bi sedeo bilo na kakvoj funkciji, obavljao neku funkciju, da nema taj neki legitimitet da izgubi legitimitet u glasovima građana. I tako da je rekao, izbora će biti. E sad oni su onda došli sa nekim zahtevom na kom je pisalo raspisivanje. Prvo su rekli, pre par nedelja su rekli, nećemo nipošto izbore, bit će još više naroda ako raspišete izbore, nećemo ovakve izbore. Onda su okrenuli pa su rekli, hoćemo izbore do kraja godine, a na kraju su u dopisu napisali hoćemo raspisivanje do kraja godine i tu su sad ti tehnički neki modeli. Ako vi raspišete do kraja godine, onda su u martu. Ako biste da idete na izbore do kraja godine, onda moraju biti sad raspisani. Za koji dan? Tako da, šta će biti, naravno, rekao predsednik kad se vrati iz Njujorka, da će tu negde biti o tome najviše razgovora. Najizglednije je da ćemo ići na izbore moguće sad čak i u više izbornih procesa, da li će to biti odnosno parlamentarni beogradski zajedno, pa pokrajinski, lokalni, opet redovni, a ovi vanredni, to ostaje da se vidi. Kada govorimo o procentima, oni su tu, oni nije nešto što se rapidno izmenilo. Negde vidimo da je vlada reagovala i sa tim odgovorom na inflaciju, na negde tu rast cena. Opet reaguje se u adekvatno
vremenskom intervalu nečeg dešavanja, ako imate rast cena, odmah reagujete na to, pa su se odmah i to mnogi dočekali. Sad sam htjela da pitam, to je još jedno pitanje za kraj, kako je moguće da jedan Parizer toliko polarizuje javnost u Srbiji, da se o tome priča gotovo evo već 10 dana? Pa to je problem negde i opozicije. Ja kažem, Srbiji treba neka opozicija, ali da bude negde zaokružena sa svojim programom, sa svojim idejama, ne da napada sve živo, napadate dan nacionalnog jedinstva, slobode i zastave. Sad ne smeta vam što kada je Halloween dan, ona noć veštica, pa deca idu po Beogradu prerušeni u veštice i onda dođu u poslastičarnicu i kažu, još istaknu određene etablirane poslastičarnice, kažu kada je Halloween, onda deca koja dođu prerušene u veštice dobit će sladoled. Pa ja se pitam da li je deca koja dođu ogrnuta zastavom su sad dobijala sladoled od tih istih ili dočekaju, što je sad veseli se srpski rode, što nije gile i električni orgazam ili tako nešto. Sve vam se sad tu dočekuje tako, a pritom negativno. A od te jedne grupacije koja je glasna, nije brojna, ali je glasna. I onda imate u Nemačkoj danas Olafa Scholza, eto, koji je kada je negde poskupljenja su evidentna, rat je na tlu Evrope, pa on kaže Nemcima, koja je jedna od najmoćnijih zemalja na svetu i privreda, ekonomija, pre svega, kaže nemojte da se tuširate 4 puta baš nedeljno, nego ako možete 2 ili 3 puta. Dakle, i on se bavi tom socijalnom komponentom, a ovde kažu, pa kao eto, jeftin je. Pa dobro, jeftini. Kome je jeftin, ne mora niko da vozi Juga, neko vozi Renaulta, neko vozi nešto drugo, ali ono za one koje su vitalno ugrožene, odnosno koje su negde najviše pogađa ta kriza koja je na čitavom tlu Evrope i generalno i vidimo Argentina ima ogromnu inflaciju, tako da i na svetskom nivou, odgovor pre svega za njih i oni to pozdravljaju. Dakle, to je upućeno njima. Hvala puno što ste bili moji gosti večeras. Vidimo se naravno u nekoj narednih emisija. Nastavit ćemo priču, pošto će se i biti više dešavanja od jeseni. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, prijatno večer.